Mašo, naravno sam ovaj segment razgovora ostavio za kraj, sam želeo da te eto, ljudi čuje, oni koji nisu imali prilike i da, pošto je cilj ove naše emisije i da se eto kao i ti i tvoji drugari, drugarice tako, u klubu, što više nekih novih klinaca bavi sportom. Eto, čuli ste kako Maša, sad se obraćam ovaj slušalcima, čuli ste kako Maša priča, kako razmišlja, da kod nje naročito stoji ono u zdravom telu, zdrav duh, tako da eto, čini mi se da je to najbolja preporuka za to da se bave deca sportom. Atletikom, zašto? Znamo da je to bazni sport. Ove, često se desi da deca prvo ne nauče ni da trče valjano, a odmah krenu na fudbal ili da, ovo. Da. Tako da, hajdemo sad jedan deo priče da se seti mala Maša, zašto je ona ovaj krenula da trenira atletiku i možda time inspiriše neke nove. Ovaj, i da preporuku zašto je lepo ovaj, družiti se na atletskom stadionu, profesor je ovo Budimir. Pa, kad sam ja imala 6 godina, kad sam išla u vrtić, mada i ceo svoj život sam... Žurila. Da, žurila sam. Jako sam, volila sam da budem najbolja, volila sam da se takmičim u bilo čemu, eto, prosto da dam sve od sebe gde god mogu, dalje vezano za sport, za nešto drugo, za učenje, za... sećam se da smo u vrtiću baš mnogo volili da se trkamo i da su uglavnom, logično, dečaci su, bili brži od devojčica, ali sam ja nekako uvek bila brža od svih dečaka i ja kad sam čula eto da se održava ta ulična trka u centru grada, ja sam rekla ja moram da idem tamo, znači ti sam bila mene, prečkolska, tako? Da, za mene, znači ne postoji druga opcija, ja tamo idem i to je to. I tamo sam bila treća, mislim da sam već i pričala tu priču, ako ne ovde, negde drugde. Trčala sam između čunjeva koji su vodili ka cilju, jer nisam znala da treba trčim samo pravo. Da, izgledalo je kao poligon. Da, tako da sam tu izgubila par igrice sekundi, bez granice, da. Ali mi je to eto pomoglo da upoznam svog prvog i sada, nažalost, pokojnog trenera Jovu Budimira, po kome se i naš stadion sada zove. Sasvim zasluženo, da. Sasvim zasluženo, jer on je čovjek koji je stvorio atletiku u ovom gradu, bez koga ovaj klub apsolutno ne bi postao, bez koga ja ne bi bila to što ja sam danas. A i ostavio je trenere koji znaju svoj posao. Tako da, je, da. Koji su učili od njega i koji su sada imaju nove generacije. Nije ljubavno čuvao svoje znanje, da tako kažemo. Ne, apsolutno, uvek je bio otvoren za saradnju i uvek je dovlačio mlade ljude i uvodio ih u to. Baš zato što je želeo da nakon njega se ta priča nastavi, nije želeo da se sa njim to sve završi i meni je mnogo drago što se nije završilo. Da, eto sad otkrili smo još jedan segment tvoje ličnosti, dakle bila si uvijek kompetitivna, voljela si da se takmičiš, pa možda da ne znam, da ste umjesto što ste trčali u vrtiću igrali šah, možda bi bila sad šahista, ali hajde sad da se obratimo tim istim klincima i da kažemo zašto si zadovoljna što si baš odabrala trčanje, da to shvate, to su i obaveze, tako imamo trening. Yes. Pa se trči po malo lošijem vremenu, pa imamo i putovanja, pa ne može baš da se spava do kasno, da. Ali zašto je lepo, recimo? Pa, ja uvek kažem da je trčanje nekako mnogo, mnogo dobro za psihu. Prosto ljudi koji... Mislim, naravno, mnogim ljudima je to dosadno da trče zato što je to monotono radnje, prosto... I slažit ću se s tim, trčanje u krug stvarno može da bude dosadno, ali je isto tako i nekako dobro vreme za sebe da budete u svojim mislima, da razmišljate o nekim stvarima o životu i tako dalje. Mene je atletika donela neke osobine i neke mnogo zdrave navike koje su mi posle pomogle za svašta u životu. Koje nemaju veze sa sportom. Koje apsolutno nemaju veze sa sportom. Da, razumijem te skroz i to sad razumijem, to sam sad sama rekla, ali ja to i mene posteklo na razmišljanje, kažeš daje ti vremena da razmišljaš o nekim stvarima dok trčiš, a tako neki trče sa slušalicama pa im to ne daje vremena, slušaju muziku, ali ovo kad si ćutke, ono i nije isto dok razmišljaš o nekim životnim filozofijama dok ti krv struji kroz telo i sve je super i da na kao čovaka gledaš u plafon. Da, i moram da kažem da kada ljudi trče, zapravo mnogo bolje razmišljaju
razmišljaju, jer u tom trenutku mnogo je telo ishranjenije kiseonikom, bolja cirkulacija, samim tim i mozak bolje radi, tako da ja sam do mnogih životnih ideja došla dok sam trčala. Dok si imala si vremena da razmišljam. Imala sam vremena da razmišljam. Pomenuli ste slušanje muzike. Mnogi profesionalni atletičari, treneri, sportisti generalno uvek pričaju kako ukoliko si u treningu sa svojim mislima, sam sa sobom, da trening vredi mnogo više nego kada, da kažem, na neki način pobegneš od realnosti. Kada ne slušaš muziku. Da, da, tako da je to ozbiljan trening. Dobro, rekreativce psihu razumemo, ajde. Apsolutno. Oni, da, znači, ali profesionalac ne, nema taj. Profesionalac mora da bude sam sa sobom. Jedino u autobusu dok putuje može slušati. Da, tako, kao je. Šta te pitam? Da prokomentarišemo to ovde. Na tvojom mestu bio je jedan od članova maraton kluba, Nestorović, i pričom, ja sam toga pitao bez veze, misleći da je to neki mit, da kod maratonaca, kaže, oni to oni zovu zid, kaže, u jednom trenutku kada trčiš to toliko dugo, bukvalno kao da si udario zid i odjedanput izgubiš volju za svime. E sad tu dolazimo do one borbe koje ti govoriš, psiha sa samim sobom. Dakle, testiraš svoje mogućnosti i teraš sebe da budeš bolji. I čini mi se da je to glavna preporuka. Svaki roditelj želi najbolje za svoje dete. Da prevaziđe njega, da bude uspešan. O, kada i sad kao kroz život prolazimo te zidove, rušimo ih, a evo ovde jedan pravi zid koji kroz trčanje može da se sasvim lako ruši. Da, pa svako, mislim, taj pojam zida apsolutno razumem, čak i mi to isto zovemo, da, iako ne trčimo toliko dugo. Taj zid se javlja i bukvalno u mojih 2 minuta trke, gde se prosto uvek postoji taj moment u trci, u svakoj trci. To je da kažemo više mentalni nego fizički izgled. Da, to je bukvalno mentalni trenutak gde se osjećaš kao da te neko udario nekom motkom u glavu. Da, to je bukvalno moment, sekunda, znači u kojoj se, ne znam, iz nekog dobrog osjećaja samo ukočiš i sad to takođe se naziva i čep. Taj zid mora da se probije. U tom trenutku, to je najteži trenutak trke. Čak ni kraj trke nije toliko težak kao taj trenutak. Da. I zapravo najgore od svega je što jedini način da se probije je da kreneš još jače. Jasno, ali pretpostavljam da taj probijanje tog zida ili što kaže tog čepa može i u nekim životnim situacijama da vas nauči da nije sve gotovo kada nađu neki problemi. Ništa, mi je iz sporta ušli već u filozofiju. Mašo, trening počinje, neću da me kritikuje trener, šalim na stranu, hvala ti najljepše na izdvojenom vremenu. Zaista smo uživali i mi u razgovoru. Ja sam siguran da slušajući nas svi ovi ljudi su ipak dobili želju da odvedu svog klinica, barem idi probaj jedan trening, vidimo da ćete se svideti. Znamo gde je atletski stadion, mogu pronaći, sada ne govorimo telefone, kontakt atletskog kluba Požarevac, zovite, bit će vam objašnjeno kada i kako doći na trening. Još samo da kažem, šta ti preporuči, ti si kao predškolac krenula, je to ok vreme? Da, znači je od 6 godina negde ok da se krene, bitno je naravno da... A mogu i kasnije, deca? Naravno, možete, koji idu u srednjoj školu, naravno, svi mogu, znači to nema starosnih granica. Htela sam da kažem da je samo bitno, eto, da dete, koliko god je malo, da ima neki stepen koncentracije, da, eto, može bar deo treninga da prati šta se radi, jer opet da kažem... Da, ne bude, da. Da, baš... da možemo bar nešto da uradimo, ali nama je pre svega najbitnije da učimo, da se igramo, da se zabavljamo, što sva deca iz našeg kluba mogu da potvrde. A vi se super zabavljate, vidio sam ja jednom pokušao sam da trčim nešto, pa sam vidio da vi ste tu bili na stazi i odmah sam udario taj zid, nisam još ni prošao kao kapio, šalo na stranu, ali vidio sam da zaista onako i trčeći vi pričate, da, sve preporuke. Hvala ti Mašu puno, puno sreće i sigurno sam da neće dugo proći, pa ćemo govoriti opet nekom obaranju norme ili nekom plasmanu. Hvala ti puno. Hvala vam.